Za izuzetan opšti uspeh u učenju i primernom vladanju u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj dodeljene su Vukove diplome. Od 177 đaka, njih 15 su u Vukovci. Ognjen Živanović, đak generacije, kaže da prethodnih 8 godina nije bio lak zadatak. Nijanse su presudile između mene i ostalih Vukovaca. Ja sam za nijansu bio bolji od ostalih i to je presudilo da budem đak generacije. Koliko truda je neophodno da bi došao do toga da postaneš đak generacije? Pa neophodno je dosta truda, ali vremenom taj trud pređe u naviku, tako da uopšte ne predstavlja veliki problem. Luka, Maja i Vanja kažu da je učenje jedna vrsta treninga. Neophodan je rad, uvek. Moraš da se trudiš, da radiš i samim tim to pređe u naviku, a taj rad je... Među ostalom, postaje, kako se ponavlja i ponavlja se, postaje brže i brže. I u jednom trenutku primetiš da uopšte ne trošiš mnogo vremena na to učenje, koje je na početku, recimo u petom razredu, odnosilo po ceo dan. Nisam im toliko maštala o ovoj diplomi, ali ipak sam je zaslužila radom. Pa meni onako, nemam uopšte omiljen predmet, ali otprilike svi su mi ono podjednako da kažem, ali otprilike srpski mi otprilike najbolje ide. Ja sam dosta išla i na takmičenja iz dosta predmeta i sve onako sam se baš trudila za svaki predmet posebno. Od uvek sam ono znala i mislila da ću biti Vukovac jer sam se dosta i trudila kao i svi mi ovde. Dakle, to je bio cilj? Da, to je bio cilj. U kojim predmetima si bila dominantna? Matematika i geografija i pomalo istorija. U 7. razredu sam imao plasman na republičkog takmičenja srpskog, a imao sam iz mlađih razreda i u 8. takođe dosta plasmana na visoke rangove takmičenja. A najviše sam volio prirodne nauke, matematika, hemija, fizika, ali takođe imali smo fenomenalnu nastavnicu i geografije i biologije. U suštini svi nastavnici su bili fenomenalni, tako da on ne mogu da odvajam predmet. I za kraj poklon od škole, šta je ono što si dobio? To su knjige Romeo i Julija, ilustrovana istorija Srba i naravno diploma Vukova koju ću urabiti. Bilo mi drago što sam bila đakove škole zato što je veoma velika škola i drago mi dosta drugara i ovde je bilo i sve više nego u drugim školama i nastavnici su veoma dragi, takođe moja razredna i direktorka. Skoro svi Zmajevi Vukovci upisat će gimnaziju u Obrenovcu. Sve ono što smo sa njima radili i što smo delili i što sam ja lično gde sam ja sa njima učestvovala, to je zaista bilo sve u pozitivnom i zaista želim im pre svega sve najbolje. Mislim da smo zajedno sa njihovim roditeljima uspeli da pre svega od njih stvorimo zaista dobre ljude. Đaka generacije iz škole je ispratila i učiteljica sa kojom je vredno učio prve 4 godine.